Eurovizije, život mi je zagorčala, bukvalno. Znači, poenta priče je da sam ja devojka koja od kad se rodila je okružena plesačima. Moj tata je najbolji za mene plesač i Đole. Najbolje plesače, to svi znaju ovde. Ja sam, ne kažu, krv nije voda, ja sam, ako vi što volim, najdemo sve to da plešem, cela moja porodica su plesači. Ja sam... Ja uživam da plešem, pokazali smo i onda kad je bila ona koreografija, a to me radi sve ono kad je bilo u studiju, pokazala sam koliko smo bili originalni, koliko smo bili profesionalni i kako ja znam u stvari da plešem. To je kad u nečemu se pronađeš, u nečemu uživaš, ja se iskreno moram da kažem, nisam pronašla u mojoj štikli, znači ja, to nije moj fazon, nisam mogla da biram, da sam birala, ja bih vjerojatno izabrala molitvu, igrala bi balerinu oko slobi ili bi izabrala s Teodorom, bi oko iza nje igrala neku Shakiru, šta god. Tako da to je moj fazon. Ja bih tu sigurno uspela da pokidam. Moram da se ogradim jer znam da moja mama i tata mi sigurno sad govore da sam, mislim, u sebi ono, su fazon ono moguće lunče da si toliko bila ono loša, da si toliko izgubila, jer znaju koliko sam, koliko volim to i koliko volim da igram i koliko stvarno kad nešto tako radim, odradim do kraja, onako. A ono što sam danas videla mene je bilo, ja sam rekla, blam same sebe, jer nisam znala da je toliko loše, sam ja što su me svi onako, što je Zorica Marković, ovaj puta mi joj kažem da je bilo upravo, rekla ništa.